Sklanjaj ovu Anju, dosadila je Bogu i narodu, bolje zovi Anđelu u Ameriku. Anja nije oduševljena ni malo. Ne, ti kad počneš da vrištiš, ja tebe ne čujem, stalno ti to govorim. Kad počneš da se dernješ, ja ništa ne Pa čujem. nisam se prodrao. Jesi čula šta sam Jeste, pročitao? kad si krenuo da se smiješ, ja te ne čujem, sve mi je zablokiralo. A jesi čula šta sam pročitao, donaciju? Jesam i ne znam šta je smiješno. Nije, nego Discord ne hvata smeh. Izvini, ali sad ne smeš. Pa ne znam šta je smiješno, majke. Ne, stvarno ste debili šta pišete. Hoćeš da sad banujem tog lika što je donirao to? Joj, neću, Bogdane, ne interesuje me, stvarno smaraš. Izvini. Stvarno smaraš i ono, svaki moment kvariš random glupim stvarima, ne znam koji ti je. A ja sam pročitao donaciju. Pa smaraš, nek si pročitao donaciju, šta se kleberiš tu? Ne može čovjek da gleda s tobom stream, samo nešto se kleberiš i prekidaš. Izvini, pitanje jedno. Šta znači kleberiš? Vidi izašla?